E ora lui diamo My Protein Cutio. Imamo zračne jastuke. Vidimo. Omega 3, dobro. Kolagen. Deli vitamini. Vitamin E. Evo dva pakiranja kreatin monohidrata. Evo još jedan kolagen. Imamo nešto što ne znamo šta je to. Evo ga, to je masac od kikirikija. I imamo 5 kila naj protein. Vera na okus. Eto, hvala vam na suradnji. Doviđenja.